jagodicu. Kako starimo, nama se resorbuje zapravo vrh jagodične kosti i to je jedan od glavnih razloga zašto lice pada na dole. Tako da ćemo danas pacijentkinji nadoknaditi taj gubitak kosti, čime ćemo podići celo lice, a u donjem delu ćemo raditi takozvanu slim face mezoterapiju. To je mezoterapija koja ima zadatak da smanji masne ćelije. Tako da uz to lagano podizanje gornjeg dela i smanjenje donjeg dela lica, lice će vizualno izgledati mnogo lepše. Prvo ćemo nacrtati delove koje ćemo raditi, to nam je važno zbog simetrije. Za naglašavanje jagodica koristit ćemo Juvederm Voluma hijaluronski filer. To je hijaluronski filer koji traje 24 meseca i generalno predstavlja najkvalitetniji filer u celom svetu zapravo za jagodice. Radit ćemo kanilom, tako da ćemo praktično celu jagodicu odraditi kroz samo jedan ubod, čime je mogućnost nastanka modrica svedena na minimum. Dobro, sada ćemo napraviti ulazno mesto za kanilu. To je jedino zapravo što boli u celoj proceduri. Je li vas boli puno? Da. Dobro. Kanila je tupa plastična igla, tako da ona minimalno oštećuje tkivo, stvara najmanje otoka i povreda krvnih sudova i praktično najbezbolnije je za pacijenta. Sada ćemo lagano izmasirati filer. Molit ću samo da se podignete, da pogledamo razliku između, spustite glavu, razliku između leve i desne strane lica. Znači, ova jagodica je konturisana. Cela strana je zapravo podignutija, pogledajte ovaj višak sa njene desne strane i koliko je ovde povučeno, kao i marionetska bora koja je ovde značajno manja u odnosu na deo gde nije stavljen hijaluronski filer. Drugi deo naših tretmana biće mezoterapija za smanjenje masnih naslaga, čime će efekti biti još izraženiji. U sam koktel ćemo dodati malo anestetika lidokaina, što će tretman praktično učiniti skoro potpuno besplatnim. Da li boli puno? Ono što se često javlja posle ove mezoterapije za smanjenje masnih naslaga donjeg dela lica i vrata je lagan otok koji traje nekoliko dana. Obično je potrebno uraditi 3 tretmana u razmaku od 2 do 4 nedelje između tretmana, a rezultati prvog tretmana se vide već u toku prvih mesec dana. Sada ćemo za kraj staviti jednu kremu sa umirenje sa arnikom da bismo smanjili mogućnost nastanka modrica u ovom delu koji smo radili iglicom, a u ovom delu koji smo radili kanilom nema potrebe za tim, jer kao što vidite kanila ne pravi nikakve modrice.